Srpski junak i hajduk srpski, britkom sabljom se ponosi. Nacionalne zastave, simbola slobode, više nema pojma više. Služi. Evo ja ću da pročitam. Bogom, tamo se pribio. U kolibe. Često pomislim na tebe i sa uzdahom izgovorim tvoje pomislim. Slaviša, šta ti piješ? Belo. Koji spečkava probi za sebe? Aleksandar. To je kop. Pa to je duže. Onda je za ovaj kop duže. Ostani svom ognjištu odan. Da oni... U ovom trenutku, čim ste vi to svirali, Ostavljam te, majko, i naše dolove, tvogom rodno selo otadžbina zove. muzika će samo reći. Super, dobro. Si ozdravila, super. Sad si kao novo, da.